Care nebeski, utešitelju duše istine, koji si svuda prisutan i sve ispunjavaš, riznice dobare i dava oče života, dođi u selicu u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blagi duše naše. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Oče blagoslovi. Molitva mi svjatih Otec naših, Gospodice Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Pomaže Bog, braći i sestre. Evo, okupili smo se u ovom po praznostvu praznika Uspenja Presvete Bogorodice, da koje inače i slava ovoga manastira, pa evo dok smo još u tom prazničnom periodu, smo se okupili i da čujemo nama nekima već poznatog oca Serafima, igumana manastira Svete Trojice kod Ljubovije. Otac Serafim, on je već dugo godina monah, zamonašen je u Njujorku, u Grčkoj crkvi, pa je 3 godine proveo u Grčkoj, 2 u Americi, i onda je 2005. na 6. godinu došao u Srbiju i postao iguman manastira Svete Trojice kod Ljubovije i tu je počeo sa svojim, da kažemo, misionarskim radom za srpski narod. Manastir Svete Trojice kod Ljubovije, on ima i svoju izdavačku kuću i već je izašlo nekoliko naslova, poznate knjige Flavijan, oca Aleksandra Torika, ruskog sveštenika, a između ostalog se bavi i izdavanjem muzičkih CD-ova na kojima su duhovne pesme, na kojima otac Serafim gitarom prati decu koja poju pesme koje je napisao monah Simon, inače studenički monah koji sada monahuje kod oca Serafima u manastiru i koji je autor, uglavnom autor svih pesama koje se nalaze na tim CD-ovima. Izašlo je do sada 8 albuma i evo jedan od njih će, ovaj najnoviji, pod nazivom Tamo vamo, Srbadiju mi ne damo, biti promovisan i ove večeri. I da, eto, pre toga će i otac Serafim govoriti nešto i o porodičnom životu, o borbi koju vode naši, da kažemo, ljudi koji su izabrali taj put spasenja, da se spasavaju u blagoslovenoj porodičnoj zajednici, u eto ovim, da kažemo, i smutnim vremenima u 21. veku, gde su pritisci sve jači, pa eto otac Serafim će uz pomoć svetih otaca pokušati da rečju i slovom pomogne i našim porodičnim ljudima i govoreći nam malo i u iskušenjima koje porodice prolaze u današnje vreme i pokušat će da da neke smernice kako da se izbore sa tim iskušenjima koje ovaj svet sve više nameće. A posle ćemo njegovog izlaganja čuti i našu decu i, kao što kaže sveti prorok David, da Gospod iz usta odojčadi i male dece prima sebi hvalu, pa eto da uznesemo i hvalu Gospodu našem i Majci Božjoj i svima svetima uz pesmu
i muziku našeg oca Serafima i njegovog sastava Srpče. Blagodarimo i uživajte. Hristos vaskrse, radosti moje. Tako je pozdravljao sveti Serafim. Nije bilo ni dobar dan, ni dobro večer, nego uvek Hristos vaskrse da se setimo, uvek Hristovog vaskrsenja. Evo da podsjetimo i nas i vas za nekim, da kažemo, problemima porodičnog života, pa sam izabrao večeras iz tri knjige nekoliko mnogo lepih reči. Ovo prva knjiga je Darujte ljubav, carice Aleksandre. Znači, počet ćemo baš o braku, jer mnogi zaborave o čemu se tu upravo radi. Posle nekih godina zaboravi se šta je tu suština. Smisao braka u pričinjavanju radosti. Podrazumeva se da je bračni život najsrećniji, najpotpuniji i najbogatiji. To je savršena božanska institucija. Božanska zamisao se zbog toga sastoji u tome da brak donosi sreću, da on život i muže i žene čini potpunijim, kako niko od njih ne bi izgubio, već da oboje pobede. Ako brak ipak ne postaje srećan i ne čini život bogatijim i potpunijim, krivica nije do same bračne veze, krivica je do ljudi koji su njome sjedinjeni. Brak je božanski obred. On je bio deo zamisli Božije kada je stvarao čoveka. To je najpristnija i najsvetija veza na zemlji. Posle sklapanja braka prve i glavne obaveze muža su prema ženi, a žene prema mužu. Oni treba da žive jedno za drugo. Da jedno za drugo daju život. Ranije su oboje bili nesavršeni. Brak je sjedinjavanje dve polovine u jedinstvenu celinu. Dva života su povezana u tako tesan savez da više ne postoje dva života nego jedan. Oboje do kraja svog života snose svetu odgovornost za sreću i najviše blago onog drugog. Dan svadbe, odnosno venčanja, treba uvek pamtiti i izdvajati ga između drugih naročito važnih datuma u životu. To je dan čija će svetlost do kraja života obasjavati sve druge dane. Radost zbog sklapanja braka nije burna, nego duboka i mirna. Kada se sjedinjuju ruke, izgovaraju sveta svečana obećanja, iznad bračnog oltara doleću anđeli i tiho pevaju svoje pesme, a zatim štite srećni par svojim krilima kada počinje njihov zajednički životni put. Krivicama oni koji su se uzeli jednog ili oboje, život u braku može postati nesrećan. Mogućnost sreće u braku je vrlo velika, ali se ne sme zaboraviti ni na mogućnost njegovog kraha. Samo pravilan i mudar život u braku će pomoći da se postignu idealni bračni odnosi. Prva lekcija koju čovjek treba da nauči i da ispunije jeste strpljenje. Na početku porodičnog života otkrivaju se kako vrline karaktera i naravi, tako i nedostaci i specifičnosti navika, ukusa i temperamenata, za koje druga polovina nije ni podozrevala da postoje. Ponekad se čini da je nemoguće navići se jedno na drugo, da će sukobi biti večiti i beznadežni, ali strpljivost i ljubav savlađuju sve. I dva života se slivaju u jedan, plemenitiji, snažniji, potpuniji i bogatiji. I taj život će se nastaviti u miru i spokojstvu. Dužnost u porodici jeste nesebična ljubav. Svako mora da zaboravi na svoje ja, posvetivši se onom drugom. Svako treba da krivi sebe, a ne drugog, ako nešto ne ide kako treba. Neophodni su izdržljivost i strpljenje. Nestrpljenje može sve da pokvari. Oštra reč može da uspori sjedinjenje duša za čitave mesece. S obe strane mora postojati želja da se brak učini srećnim i da se savlada sve što predstavlja prepreku za to. I za najvažniju ljubav je veoma potrebno da se svakodnevno učvršćuje.
Najneoprostivija grubost je baš u sopstvenom domu prema onima koje volimo. Još jedna tajna sreće u porodničnom životu jeste pažljivost jednog prema drugom. Muž i žena treba stalno jedno prema drugom da ispoljavaju znake najnežnije pažnje i ljubavi. Sreća u životu sastoji se od pojedinih minuta, od sitnih zadovoljstva koje se brzo zaboravljaju, od poljupca, osmeha, dobrog pogleba, srdačnog komplimenta i bezbrojnih malih, ali dobrih misli i iskrenih osjećanja. Ljubav je takođe potreban njen svakodnevni hleb. Postoji još jedan važan element u bračnom životu, to je jedinstvo interesovanja. Nijedna briga žene ne sme izgledati previše sitna, čak ni za gigantski intelekt najvećeg muža. Sa druge strane, svaka mudra i verna žena će se vrlo rado zanimati za poslove svoga muža. Ona će poželiti da sazna nešto o svakom njegovom novom projektu, planu, teškoći i nedoumici. Ona će poželiti da zna koji njegov poduhvat je uspeo, a koji nije, i da bude u toku svih njegovih svakodnevnih poslova. Neka oba srca dele i radost i patnju. Neka popola dele teret briga. Neka sve u njihovom životu bude zajedničko. Oni treba zajedno da idu u crkvu, da se mole jedno pored drugog, da zajedno prinose pred Božje stope teret briga za svoju decu i za sve ono što im je dragoceno. Zašto da ne razgovaraju o svojim iskušenjima, sumnjama i tajnim željama i da ne pomognu jedno drugom sa osjećanjem i rečima ohrabrenja? Tako će živjeti jednim životom, a ne dvama. Svako od njih u svojim planovima i nadama treba obavezno da misli o onom drugom. Jedno pred drugim ne smeju imati nikakvih tajni. Oni treba da imaju samo zajedničke prijatelje. Na taj način će se dva života sliti u jedan život i oni će deliti i misli, i želje, i osjećanja, i radost, i tugu, i zadovoljstvo, i bol. Bojte se znaka i najmanjeg početka nerazumevanja ili otuđenja. Umjesto da se čovjek uzdrži, on izgovara glupu i neopreznu reč. I evo, između dva srca koje su dotad bila jedna celina, pojavila se mala pukotina koja se sve više širi, dok oni zauvek ne postanu odvojeni jedno od drugog. Rekli ste nešto nesmotreno, odmah zatražite oproštaj. Nastao je neki nesporazum, nije važno čijom krivicom. Ne dozvolite da to ostane između vas. Uzdržavajte se od svađe. Nemojte ići na spavanje, tajeći u sebi osjećanje gneva. U porodičnom životu ne sme biti mesta za gordost. Nikada ne treba podhranjivati svoje osjećanje uvređene gordosti i skrupulozno meriti ko treba da traži oproštaj. Oni koji istinski vole ne smeju da se bave takvom uzročnošću. Treba da su uvek spremni i da ustuknu i da se izvine. Bez Božjeg blagoslova, ako on ne osveti brak, sve čestitke i dobre želje prijatelja će biti prazne reči. Bez njegovog svakodnevnog blagoslova porodičnog života, čak i najnežnija i najiskrenija ljubav neće moći da pruži sve ono što je potrebno ženom i srcu. Bez blagoslova neba, sva lepota, radost i vrednost porodičnog života mogu u bilo kom trenutku biti uništene. Evo, braći i sestre, ovo je pisano samo pre 100 godina. Ove reči tako, što kaže, jedne čiste duše često izazovu suze. A mi kao da živimo na nekoj drugoj planeti sad. I ljudi kad dođe da se ispovedaju, obično jedan muž ispoveda ženu, a žena ispoveda muža. Često dođu ljudi, kažu da im ništa ne ide, da su deca ovako, onako. I ja ih pitam, prvo pitanje, da li ste venčani? Pa nismo, bila su ovakva vremena, onakva, pa sad nisu više takva vremena. Znači, ne može, kažu neki sveti oci, ne može da siđe puna blagodat Duha Svetoga na dete ako niste venčani u crkvi. Živite praktično stalno u grehu, onda tako.
Znači, i to je onda otvorena kuća za svaki napad. Mnoge vražbine i mnoge takve, mnoge, loša misao, kao loša energija, delovaće na jednu takvu porodicu gde nije došlo do venčanja. A ako je došlo do venčanja, pa opet, što kaže, ako smo ušli u brak sa svim svojim gresima i ne, nismo se ni ispovedili pre toga, onda će opet početi kovitlac, pa se često desi da, da se taj brak završi pre nego što se potroše oni darovi sa, sa venčanjem. Zato je dobro, znači, od malena spremati decu. Krstiti ih kad su mali, sa 40 dana, dovoditi u crkvu, pričešćivati i učiti. I onda, znači, učiti da žive u čistoti i da takvi i uđu u brak. Danas je to u svetu potpuno obrnuto. Znači, ovaj svet je prestao da ustaje i protiv đavola i protiv greha. To je zapad i to je Evropa. I zato đavo vlada, a greh je postao valina. Tako da se mnogi nađu u čudu, ali mi ne treba da razmišljamo o tome šta će čovek da kaže, nego šta će Bog da kaže. Zato je vrlo dobro, ako se i upalo neki greh, da se napravi dobra ispovest pre braka, da se ispovede i budući suprug i supruga, da im se odredi onda jedan period pokajanja, pa onda da se, što kaže, posle toga pričeste, pa tek onda da se venčuje. Pošto tekst braka kaže, pošto ste čisti ušli u brak, a ko je ušao čist? Ako se niste ni ispovedili pre venčanja. Ušli smo sa svim našim, što kaže, gresima, i onda posle kad đavo počne naplaći, onda nam je uvek kriva druga strana. Nismo navikli da gledamo u sebe, nego uvek gledamo preko puta i onda od svoga brvna ne vidimo uopšte realnost onako kakva jeste, nego vidimo na sasvim drugi način. Vrlo je teško nekim ljudima i da sagledaju sebe. Zato je potrebna pomoć i iskusnog duhovnika ili sveštenika da se otvore, da prepoznaju mnoge stvari u sebi. Ali o tome ćemo malo kasnije. Druga stvar je vaspitanje dece. Znači, iz knjige Porodični život o ocu Pajsiju, od oca Pajsija Hilandarca, oca Pajsija Svetogorca, koji je izdalo iz domanastira Svetoga Stefana. Ima jedna divna poruka roditeljima. Bog je pravo sazdanim ljudima, Adamu i Evi, dao veliki blagoslov da budu njegovi sastvaraoci. Roditelji, dede, pradede su isto tako Boži sastvaraoci, jer svoje deci daju telo. Bog je na neki način dužan da brine o deci. Kada se mališan krsti, Bog mu daje jednog anđela da ga štiti. Tako dete štite Bog, anđeo čuvar i roditelj. Anđeo čuvar je uvek blizu deteta i pomaže mu. Kako dete odrasta, tako se roditelj oslobađa odgovornosti za njega. Čak i ako roditelji umru, Bog i sa visine i izbliza i anđeo čuvar izbliza nastavljaju zauvek da štite to dete. Roditelji treba duhovno da pomognu decu dok su mala, jer su tada i njihovi nedostaci mali i lako ih je saseći. To je kao sa mladim krompirom. Ako ga samo malo sastružeš, kožica se ljušti, ali kada krompir ostari, treba da uzmeš nož da bi ga očistio. Ako ima još i crne tačkice, tada moraš nožem da zariješ i dublje u krompir. Ako se deci pomogne od malena i ako se još u detinjstvu ona ispune Hristom, zauvek će biti blizu njega. Čak i ako se, kada po odrastu malo udalje od njega zbog ludih godina ili loših društva, opet ćemo se vratiti.
jer nije moguće da strah Božji i pobožnost kojima su njihova srca natopljena još u detinjstvu ikada potpuno iščeznu. Kasnije, u pubertetu, u tom najtežem uzrastu, borba roditelja za decu je najveća, a traje sve dok deca ne steknu obrazovanje i ne pođu putem samostalnog života. Tada roditelji treba da čine sve što mogu kako bi pomogli svoje deci. A ono što ne mogu da učine, jer to prevazilazi njihove moći, neka prepuste svemogućem Bogu. Kada roditelji povere svoju decu Bogu, tada je Bog dužan da im pomaže u onome što čovjek ne može da učini. Ako primjera radi deca ne slušaju, neka roditelji ne traže neka druga rešenja kojima bi pritegnuli decu, nego neka ih povere Bogu. Neka majka kaže Bogu, Bože moj, deca me ne slušaju, ja tu ne mogu više ništa da učinim, pobrini se ti o njima. Na mene ostavila utisak jedna majka koju poznajem od ranije. Prekjuče je bila ovde na bdenju, došla je da me pozdravi. Primetio sam da su sa njom samo starija deca. A gde su ti mališani, upitah je. Na to mi ona odgovori. Kod kuće su starče. Želili smo da dođemo na bdenje, pa smo muž i ja razmišljali ovako. Pošto idemo na bdenje, a ne u provod, Bog će poslati jednog anđela da čuva naše mališane. Retko je danas sresti ovako poverenje u Boga. Jer kao što deci sada nedostaje poverenje u roditelje, tako roditeljima nedostaje poverenje u Boga. I često možeš da čuješ kako mnogi roditelji govore zašto je naše dete pošlo krivim putem. Mi smo crkveni ljudi, a pritom ne daju Hristu šrafciger, kako bi deci malo pritegnuo neki šraf. Hoće sve da učine sami. I pored toga što postoji Bog koji štiti decu i što je anđeo čuvar koji ih isto tako štiti neprestano uz njih, muče se u svom nepoverenju u Boga, sve dok se ne razbole. I bez obzira što su ti roditelji verujući ljudi, ponašaju se kao da Bog ne postoji, kao da ne postoji ni anđeo čuvar, i time sprečavaju božanstvo delovanje. Treba da se smire i da traže pomoć od Boga i dobri Bog će zaštititi njihovu decu. Evo, ovo je jedno drugo iskušenje u koje se kod nas mnogo upada. Da ne kažem da ima roditelji koji se mešaju deci kad imaju 60 godina ta deca, roditelji i dalje se mešaju u njihove živote i traže da se uradi onako kako oni kažu. Znači, briga je molitva za ono što nećemo. Briga je odraz našeg neverovanja. I danas dolaze gomile zabrinutih roditelja, koji su stalno zabrinuti. Znači, ali problem je taj, znači nemamo poverenja u Gospoda, nemamo poverenja u anđela čuvara. Znači, ja im stalno to isto propovedam. Ono što možete naše da uradimo, ono što mi možemo, znači, koliko možemo da predupredimo, znači, ako smo od početka decu tako vodili u crkvu, krstili kad su bili mali, učili sve u tome, znači, možda će doći neki period kad će oni malo odstupiti, kao što su te lude godine, ali će se oni posle vratiti. Naše je, znači, da uradimo sve što možemo, a kad ne možemo, da ih prepustimo Gospodu. I molimo se samo za njihovo prosvjetljenje. Ako ih nismo učili crkvi i tako dalje, jer smo i sami bili van crkve, smo u takvom društvu živali, onda je potpuno besmisleno da kad mi krenemo u crkvu, da ih pritisnemo svim silama, da i oni moraju isto da rade što im je to, onda će potpuno napraviti suprotan efekt. Da će deca bežati glavom, bez obzira i od nas, i od crkve, i od svega. Znači, ako se ne prima naša reč, odmah prelazimo na molitvu. Znači, na molitvu i molimo se za njihovo prosvjetljenje. Mi svojim životima misionarimo, a ne rečimo. Znači, kako je neko lepo rekao, nemojte vi da vaspitavate decu. Deca će onako biti nalik na vas, pošto oni gledaju šta radite, a ne šta pričate. Vaspitavajte sami sebe, pa će onda i deca biti dobra.
Znači, tu se prave velike greške oko tih pritisaka, isto tako oko strahova mi izazivamo, toliko straha u deci, neke roditelje koji se strašno plaše za svaku sitnicu, onda ta deca se napune strahom i ne smije napraviti dva koraka bez roditelja. Moramo da se, što kaže, da ih osamostaljujemo od malena. Deci treba davati dužnosti, učiti ih da vole rad, da budu vredna. A ne samo fakultet, samo ti dete uči, a mama će da ti donosi kaficu do 50. godine u krevet i tako da. Kada ćeš da se zaposliš? Kad treba da se zaposli, on treba da ide u penziju. Čovjek koji nije naučio da radi. Ovde toliko ima mnogo ljudi koji nisu naučili to. Zato što smo ih mi razmazili na pogrešan način. Gospod stvarno nigde ništa o fakultetu mi nije napisao, ali rekao da napunimo zemlju, da se žene i udaju i da se rađaju deca. A evo danas, svi hoće nešto da završe pre toga, što kaže da se sve završi, da sve bude. A đavo je napravio toliko smicali da ne može nikad se završi. Kad bi sve završili, bili bi već sa 80 godina, a tad vam brak ne bi značio ništa. Znači, bolje da nam deca ne žive u grehu godinama, jer se ti gresi skupljaju i moraju da se plate. I onda posle kažemo zašto meni ovo, zašto meni ono. Svi žive tako. Ono što je za Boga mudro, to je za čovjeka ludo. I obrnuto. Znači, ne treba da se pitamo šta će čovjek reći, nego šta će nam Gospod reći. I treća stvar je gnev. Znači, htio sam da pričam malo o gnevu. Ima tri stepena gneva. Prvi stepen je brzi gnev. To je i najblaži, da kažemo, gnev. On se brzo javi i brzo i nestane. Kad nas uhvati takav gnev, za to je rečeno u Svetom pismu, nemojte da zađe sunce, da ste ostali supružnici, da su ostali u nekom svađi i tako dalje. Ako smo u tom brzom gnevu, to ćemo onda tako i tako će se to i završiti. Iskrenim, potpuno iskrenim, da kažem, opraštanjem, bez ostatka. Ne možemo da opraštamo i da vičemo ali, ako ima ali, znači da nismo oprašteni. Da je nešto ostalo. Pa onda od tih ostataka kad se napuni srce, onda nema tu mesta za Gospoda i za blagodat Božju. Znači, to je prvi stepen. Drugi stepen, kad se uključi zavist, on se naziva zloba. Zloba je vrlo opasna, što kaže, može čoveka da odvede. Eto, to su, na primjer, ljudi koji odu kod vračara i gatara, zato što komšino dete je bolje od njihovog, pa onda rade da ne bude komšino dete bolje. I kad vide da to radi, onda se ozlobe, što kaže, njihovo srce se ozlobi i postane instrument đavolski. Oni će posle biti spremni i da traže vražbinu da se ta porodica uništi ili da se nečiji život ugasi. Toliko to, što kaže, može da odnese čoveka. Ali koren svega toga je opet gordost, znači. Gordost i sujeta. Sujetu mi nekako prihvatamo, čim neko počne priča o nekome nešto lepo, a u nama se počne da se kuva odmah. Jer ne priča se o nama, nego nekom drugom. E, to je sujeta. Znači, to je kod nas jedna strašna osobina, strašna, što kaže, raširena po narodu. I to nas sprečava, što kaže, da nekako idemo napred. I da se u važnim stvarima, da se ujedinimo, da ono što nas je učio Sveti Sava, da samo sloga Srbina sprašava, to nikako ne umemo da uradimo. I treći stepen, to je najgori stepen, to je srdžba. Znači, kad se čovjek puno ozlobi i onda bude stalno u gnevu, takav čovjek ne može da izgovori ni Oče naš. Jer ne prašta. Takvi ljudi ne praštaju ni na samrtnom odru. Neće da oprosti. Ima onaj poznati primjer koji ima i u Ohridskom prologu. Sad su dva druga bili hrišćani, pa su se posveđali i ovaj jedan je krenuo na mučeništvo.
I ovaj drugi je prišao i molio ga za oproštaj. A ovaj nije pristao. Znači, kad je došao tamo da prinese mučeništvo, on se predomislio i pobegao. A ovaj što je tražio oproštaj, on je prišao i on je prineo mučeništvo umjesto ovoga. Znači, strašna je ta srdžba, što kaže, kad bi čovjek vidio sebe u gnevu, strašno mi se uplašio, jer na njemu je onda lik demona koji ga je uhvatio. Možda bi jedan od lekova bio da snimimo takvog čovjeka na neku kameru, pa da mu to posle puštamo. Znači, kad je mali gnev i kad je mali problem, onda se on može rešiti dosta lako. Kao onaj krompir, kao ona ljuskica, što kaže da se oljušti. Međutim, kad to pređe u ovaj dvaj drugi oblik i u treći, onda je potrebna jedna duboka, što kaže, ispovest i veliko pokajanje. Znači, moramo da vadimo rak rane, što kaže, iz tog čoveka. Najčešće se dešava da takvi ljudi odu, što kaže, na mnoga mesta traže leka, tamo od leka nema. Ne može satanu izgoniti, nego samo Gospod Hristos. Znači, ako smo išli tamo i vamo i tako da samo smo skupljali, ako smo donosili od braća religijatora i od tih takvih ekstrasensova i šta ti ja znam, nekakve predmete u kuću, to su kao antene za zle duhove. Znači, onda stalno donose zlo. Znači, potrebno da se dobro ispovedimo i da se, što kao što takve stvari poprskaju svetom vodom, se sve pobacaju najbolju vodu. Jer ako se to zapali, što kaže, zlo se širi. A i oni koji su pravili zlo, oni znaju onda da se zapalili, pa će da vam naprave sled novo. Znači, ne treba mi da se bojimo vračara i gatara i da se bojimo takvih, nego treba samo hrišćanski da živimo. Prava odbrana od svega toga je istiniti hrišćanski život. A šta je to istinski hrišćanski pas? To je, što kaže, da postimo sve postove, da se molimo u kući, jutrom večerom, da čitamo Sveto pismo, da čitamo psaltir, da se redovno ispovedamo, da se redovno pričešćujemo. To je istinski hrišćanski život. Kaže, po našim kanonima, onim starim, kad bi se primjenjivali, kaže, ko ne posti sredu ili petak, da se odluči od crkve ili neki od postova. Naravno, izuzetci su ljudi koji su u bolesti, tako da kojima se daju olakšice. Ili ko ne dođe tri puta na liturgiju, a može, znači nije vatrogasac ili policajac ili hirurg, isto tako da se odluče crkve. Kad se ta dva primene, da li bi našli 1% pravoslavnih? Naš narod nekako misli da može da ima neko holivudsko pravoslavlje, da svako osjeća Boga kako on hoće i da radi šta hoće i da je to to. Međutim, nije to tako, braće i sestre. Evo, kod Grka i kod Rusa, ko ne ide stalno, što kaže, na službe koje ne postoje sve postoje, ne smatra se da je pravoslavno možda. To su ljudi koji se malo vrte oko crkve, pa tek treba da uđe. To što je naš praznik hilandarski bavedenje Presvete Bogorodice, ne znači da mi treba stalno da smo negde, da stalno smo na ulazu u hram. Treba jednom da uđemo, pa malo da se, što kažemo, pravoslavimo onako kako treba. Zato su ove knjige Aleksandra Torika vrlo dobre. Naravno, to je ta knjiga od crkovljenja, ona je zato i data, jer je otac rekao, ranije morao sa svakim novim čovjekom da porazgovara po 2-3 sata, da ga uvede samo u to šta je to pravoslavlje, šta je vera, šta treba, šta ne treba. Pa onda napisao knjigu, pa onda kad dođe tako nekome, kaže, ajde, pročitaj ovo, pa dođe za nekog dana. Zato služe te knjige. Isto tako, znači, ima 5 knjiga o Flavijanu, ima 3 knjige koje nisu o Flavijanu, koje su isto korisne, Dimka i posljednja knjiga je Rusak, u kojoj se isto na kraju ipak pojavljaju Flavijan i sve su one nekako, donose te životne situacije i onda se truži da to
da to jednim jednostavnim jezikom objasni, da svako može da razume. Onako kako je nama Sveti Vladika Nikolaj Sažvakov, isto pravoslavlje, da svako može da razume, i učeni, neučeni, i mladi, star. E tu treba mi da se, što kaže, držimo toga i da se ne bojimo. Znači, Grci su imali građanski rat posle Drugog svjetskog rata sa jednom rečenicom: porodica, crkva, država. Znači, porodica je mala crkva. Ako je mala crkva dobra i jaka, onda će biti i velika crkva. Ako imamo malu i veliku crkvu, onda ćemo imati i državu. Ako nemamo ono prvo, nećemo imati ništa. Zato je toliki sad udar na porodicu i toliko se sve, što kaže, svo oružje đavo upotrebljava na to da se što više brakova razvede, da se što manje ljudi ženi udaje, da se što manje dece rađa, da se sklapaju nekakvi brakovi nemogući i tako dalje i tako dalje. I sad je vreme, braći i sestre, da se ne odustaje od molitve. Znači, najuspešniji demončić je onaj što viče: hajde, sutra ćeš, nemoj sad, posle ćeš, kasnije ćeš i tako dalje. Znači, a mi se raslabljujemo. Čim malo odustanemo od molitve, onda će se đavo truditi da odustanemo potpuno, a onda ostajemo bez odbrane. Niko ne može nama da pomogne više nego mi sami. Ako se udružimo u molitvi, opet Gospod je rekao: tamo gde su dva, tamo sam i ja. A zamislite da se 100.000 Srba pomoli, ili 1 milion, daj Bože. Šta bi onda bilo? Znači, gde bi bili naši neprijatelji? Završili bi kao faraon na dnu okeana, na dnu mora. Znači, objavila je Svetosavlje jednu vrlo finu molitvu za spas srpskog naroda. I mi smo tu molitvu malo oštampali i umnožili. Pa svako onaj koji hoće da se moli, neka uzme večeras po jedan primjerak i neka umnoži. Koliko on bude mogao? 5, 7 ili 10. I nek podeli onima koji stvarno hoće da se mole. I na taj način ćemo postići mnogo. Vidjet ćete, bit će promjena uz Božju pomoć. Dobri promjena. Eto, toliko sam ja pripremio za večeras. Ako sad ima neko pitanje, možete da pitate. U molitvi su tri psalma, 3, 69 i 141, onda kondak Vozbranoj vojevodi, tropa svetome caru Lazaru i novim mučenicima srpskim, i dve molitve Gospodu i prestojem guraci. Sve je ukupno oko 10 minuta normalnog čitanja. Pomaže i lično i celom srpskom narodu. Je li ima neko pitanje? Svete Trojice. Manastir Svete Trojice u Bijelim Vodama osnovan je 2005. godine, kad je izgrađen mali konak, i na osvećenju malog konaka preosvećeni vladika Lavrentije me pozvao i ja sam rekao da bi rado ostao tu, i tako sam postao prvi nastojatelj, stupio na dužnost 31. decembra 2005. I
od tada do sada, znači došao sam u prazan manastir, bila je crkva, samo i mali konak, a sad ima 5 svešteno služitelja, 4 monaha, ima jedna monahinja, ima 5 iskušenika i ima nekoliko radnika koji su stalno prisutni. Manastir je napravljen jedan veliki konak umeđu vremena, poslednjih 7-8 godina, u ova teške vremena, od oko 600 kvadrata i to je sad, da kažem, tu, to je konak napravljen prevashodno za monaštvo, ali tu sad smeštamo i goste i domaće. U pregovorima smo da otkupimo 2 zgrade od našeg titora, koje bi onda poslužile kao konak za goste i trpezarija za goste. I to su nam, znači, budući potvrti, oko kojih treba da se potrudimo. Uglavnom, kod nas ljudi dolaze zbog molitve i zbog ispovesti. Jako veliki broj ljudi iz cele Srbije, pa i šire, dolazi kod nas. A kako smo mi počeli da idemo u Belorusiju i u Rusiju, Ukrajinu, dolaze i odatle grupe ili naši ljudi iz Austrije, iz Švajcarske, iz Nemačke, isto tako. Znači, trudimo se da imamo liturgiju svaki dan. U početku, kad sam ja bio sam sa jednim iskušenikom, kad je on naučio liturgiju, mi smo od tada počeli da ćemo liturgiju svaki dan i trudili se 7-8 godina. Onda sam malo imao problem sa nogama, pa nismo mogli tako, ali Bog je poslao pomoćnike, tako da sad nas ima 5, pa je lako da se napravi čreda, tako da ima liturgija svaki dan. Držimo sveto tajno jelo svećenja jednom u 2 nedelje, kad nisu postovi, a kad su postovi, onda svake nedelje, i to petkom uveče u 7 sati. Šta da kažem još? Da. Pa šta da kažem, nisam se spremao za ovaj poziv. U mladosti ja sam završio elektrotehniku i radio kao inženjer. Bio sam porodičan čovek, imao sam porodicu. I bilo je problema u tom braku i tako dalje. Ja sam mislio da će to da se reši odlaskom u Kanadu. Pa sam otišao u Kanadu da probam da sačuvam taj brak. Nisam otišao iz ekonomskih razloga. Ali, naravno, tu sam naučio da se to tako ne radi. Znači, treba rešiti problem tamo gde jeste čovek, pa onda možeš da ideš ili da ne ideš. Ne hoćeš se kad se to desilo. Moj sin se razboleo teško. Deca su bila mala i tako dalje, onda sam počeo da idem češće u crkvu. Znači, imao sam takav posao da sam mogao svako jutro da odem u jedan mali manastir grčki na jutrenje i posle posla da odem na večernje. I onda sam postao pojac u tom manastiru i obično grci imaju 40 liturgija kad je vaskršnji, kad je božićni post, pa sam bio svaki dan na liturgijama i tako. I posle 6-7 godina oni su sami predložili da me zamonaše i tako dalje. I tako sam ja posle krenuo tim putem. Znači, to mi je pomoglo jer ja sam se krstio tek sa 33 godine. I pre toga sam upadao u teške depresije. Studirao sam u Engleskoj 2 godine i tu jedva sam preživao to tle.
Međutim, posle, kad sam se krestio, kad sam počeo da idem redovno u crkvu, to mi je pomoglo da sve te nekako, da izdržim sve to što se desilo, da ne padnem u depresiju i da se okrenem Bogu mnogo više i mnogo dublje. Jeste, monah Kalist mi je rekao 10 godina pre toga, kad sam bio s jednom grupom da ga pitam o postu i molitvi, on mi je 3 puta rekao da se obučem u mantiju. I prva 2 puta ja sam mislio da me pobrkao sa nekim tamo monahom, ali kad je 3. put rekao, onda sam već shvatio da to nije nešto slučajno. A moji drugovi su mi govorili da je to zato što smo tada bili pojci u Bavedenju, u Beogradu, u manastiru Bavedenje, prestoj Bogorodice, a da Grci nose mantije, grčki pojci nose mantije. Međutim, tačno 10 godina posle toga, kako mi je otac monah Kalist predvideo, ja sam se zabonašio. I sad skoro sam bio u Žiči i bila je Žica već zatvorena, otišao sam na groblje i pokazao sam mu mantiju. I naravno, jako sam srećan što mi je Gospod odredio da ne lovim više elektrone i šupljine, nego da lovim ljude. Da, pa on sa Simona smo upoznali, ja i moje kumče, na autobuskoj stanici u Beogradu. Mi smo hteli da idemo kod oca Tadeja i kupili karte i sad malo je bilo ostalo vremena, na 15 minuta i sad smo mi tu stajali i pričali ne baš blizu toga autobusa. I odjednom prilazi jedan monah i kaže, gde ste vi krenuli, deco? Mi kažemo, idemo kod starca Tadeja. E, kaže, idem i ja. Pa ćemo sednemo zajedno i tako smo mi seli i on nam je sve vreme pričao putem kako se vraćao iz Austrije, kako je vidio plamen sa leve strane u Slavoniji, pa posle toga plamen sa desne strane i to je bilo 92. godine, to je kad su ratovi počeli i sve se to obistilo. I posle sam ja službeno išao i u Rašku. I onda sam, obično bi onda shvatio studenicu, on je bio studenički monah i videli smo se i u studenici. I ja sam posle 92. godine sam otišao posle za Kanadu. I nismo se videli dugo godina i onda je došla jedna sestra iz manastira Jovanja Ovčar Kamlarsko. Radi sam prije neke knjige. To je prvo bilo, mi nismo ni mislili da se bavimo nikakvim izdavaštvom, tako da je, ali ona je došla se na ideju da mi štampamo jednu knjižicu i tako smo počeli priče i ja sam je pitao koga ima to manastir, rekla ima 2 monaha i studenci. Kako se zove? Kaže, Makarije i Simeon. Koliko Simeon ima godina? Ona kaže, 70 i neku. I ja joj kažem, pa pozdravite ga puno. Ako se seti, rekao, mi smo zajedno putovali jednom kod starca Tadeja, ja sam bio tada civil i tako dalje, verovao sam da se neće seti. Kad sutra dan dolazi otacima, dolazi u manastir sa jednom torbom punom pesama i onda tako smo se videli posle dugo godina i on je došao sa tim pesmama na hartijama napisanim. I sa željom da se ta napravi knjiga, prva knjiga, Monaška Borjanica. I onda smo o tome počeli da pričamo. Ja sam imao već Vladu Štampara sa kojim smo počeli Flavijana i tako smo počeli da radimo na tome da se izda ta prva knjiga. E, onda smo izdali prvu knjigu i sad onda je otac dolazio često kod nas kao gost u početku. I vidim, ja lovim tamo nešto sa mladima, nekim se domunđava, nešto priča. Jednom čujem da on pita da li neko svira gitaru.
I tako je tražio 5-6 meseci i onda nije nikog našao ko bi ozbiljno tim mogla da se bavi. I onda sam mu ja rekao, svirao sam ja nekad gitaru. E, kaže, ti će sad to da radiš, da uzmeš da komponuješ da ove pesme, da to ide naše deci, da to naša mladina sluša i tako. I tako su nastale prve tri pesme, baš za venčanje moje ćerke, Tihane, srednje. Tu smo otpevali tri pesme i to je tako naišlo na jedno veliko interesovanje, odobrenje. Samo su sevali telefoni i to nam je dalo ohrabrenost da idemo dalje. Napravili smo 15-16 pesama i tako je nastao prvi CD, Srpče peva Bogu. Bila je jedna pesma Bog je prava hrana koja je tako počinjala Srpče peva Bogu za ljubav i slogu. I tako smo dali ime prvom CD-u. Ubrzo je nastao drugi koji se zvao Srpče opet peva Bogu. Pa onda nastao treći koji se zvao Srpče uvek peva Bogu. I onda je bio jedan samo pevački, to su sestre Nela i Željka snimile Nama treba Hristos, a ne vreme bolje. Uglavnom su pesme bile od oca Simona, ali smo i neke pesme iz Okrinskog prologa, tu sa njima smo počeli. Dok sam ja bio u Grčkoj, ja sam bio jedno 7 meseci u jednom manastiru iznad vulkana. I tu sam se najbolje molio, znači kad se pušim u vulkan. Ja sam u 4 sata ulazio u crkvu, izlazio je 11:30. Ja pročitam sam sve one molite na grčkom, trebalo bi puno sata. I onda bi seo posle toga, pogledao Okrinski prolog i probao bi da otpevam tu pesmu. Ako mi se dopala, ja bi onda snimio to na kasetofon. I tako su nastale te neke pesme iz Okrinskog prologa, one su nastale tamo u Grčkoj, iznad tog vulkana. E, posle kad smo ovo počeli da radimo, onda se može i te pesme, pa se malo obradio da mogu da se pevaju s gitarom. I tako smo, prvi album smo počeli sa psalmom Davidovim i završili sa 33. psalmom, sa pevanjem. A obično su bile jedne ili dve pesme iz Okrinskog prologa. Tako je, mislim, bilo, tako smo se trudili da bude na svakom CD-u po nešto jednog i od drugog. Tako je, posle toga je nastao CD za decu, tu su dve nove pesme i kombinacija pesama sa ovih ranijih CD-ova. Onda je bio koncert u Minsku, koji je snimljen kao DVD, pred 800 gledalaca u Filharmoniji Minskoj. I posle bio koncert u Vaznesenskoj crkvi, koji je isto vrlo lepo snimljen, tako da je izdat kao poseban CD. I na kraju ovo je sad osmi koji je izdat tamo vamo sa Badijom i Nedama. To smo pitali oca da nam napravi jednu pesmu za Republiku Srpsku, pošto je njihova slava Sveti Stefan, prvomučenik, i jedno za Sretenje za nas. A on je napravio pesmu, kako kaže, obostrano je, čekaj. Diplomatsko je poslanstvo, obostrano državljanstvo. Znači, kad bi svi mi uzeli državljanstvo Republike Srpske i oni svi uzeli srpsko, mi bi bili jedni državni. Eto, tako. U stvari, mnogo lepa pesma i tamo vamo Srbadiju, mi ne damo, u jednom trenutku se kaže tamo i nikome ne smetamo. I mi smo stalno nekako patili u svim ovim državama prethodnim, kako se reklo, neko da je Srbin, odmah je bio osuđen i tako dalje. A svi drugi su mogli da se hvale svojim, što kažem, nacionalnostima, ali mi smo nekako bili stalno sputani i ugroženi. A sad, treba da smo ponosni što smo Srbi. I da se radujemo
što smo Srbi pravoslavni.